12. september je dan koji smo zacrtali za druženje sa vama. I ja moram da pitam, posle koliko vremena to činimo? Dugo. Pa ja u Beogradu, u Sava centru, pre 6 godina sam imala solističke konce, i svi pitaju, pa kad ćemo solistiti? Pa ono non stop ima neko solistički koncert i ali nisam tela u tu gužvu. Upadem, kažem, kad malo stane, da bude malo ređe tamo koncert, pa ću da održim. I onda su mi ovi ponudili u Doma sindikata, tu sam započela svoju karijeru i želim tu završni koncert da napravim, prosto da se odužim Beograđanima. I ko zna kad će više solistički koncert da bude, zato sam ga nazvala da je završni, ali normalno bit će nastupa, ali ne solistički. Da li to onda možemo da shvatimo da će ovaj niški koncert biti uvertira u završnicu? Da, pa jeste, završen je sa solističkim koncertom, ali to ne znači da neću ja doći u Niš da zapevam na nekom drugom pesmu, znači ja ću da pevam sve dok mogu, jer mene je pesma život, ja drugo, nemam oko čega da se savijem, nego oko pesme. I tako da, pesma mi je život, ona mi je i dete, i unuče, i muž, i sve mi je pesma. I kad mi je najteže, ja kad izađem na scenu, ona sve zaboravim, ona me vrati u normalno, kad izađem, ja se opet sekiram, ali opet moram po drugi put da se povratim na scenu, ja opet zaboravim se. Znači, pesma me vadi iz svih problema. Nema čovjeka koji nema po neki problemčić. Ja sam žena koja sam vesele prirode i mnogo se smejem, ali mnogo mogu i da plaćam. Samo me neko popreku pogleda i nešto kad ja znam da nisam, recimo, ništa uradila, a neko me tako popreku pogleda, ja sam u stanju da zaplaćam. Strašno sam emotivna. Za svakog tako. Postoji li pesma koja vas rasplače? Pa ova sa što je napisao Dragan, ta je nemoguće nešto. Pronašao me čovjek, kako sam počela da pevam, kako sam živjela, kako se završila druga strofa sa refrenom. Pesma je vrlo dirljiva, pesma je u stvari njen život. Ja sam tu obuhvatio kompletan njen život od polaska do danas. Kako je ona živjela, kako je prešla za Beograd, kako je pesma osvojila i tako dalje, čućete. Mene pesma kad naježi, kad me rasplače, onda znači da je puno emocije ima i da to prihvata i narod tako. Ja sam mnogo pesama otpevala o deci i svaka je bila hit. Jer mnogo žena ima koje nemaju decu i zavole moju pesmu i traže takve pesme, sentiš da pevam, a pevam i moderne pesme i žive i vesele. Srce moje violina, recimo, pre 26 godina snimljena, vidite da ona traje, a od Izvora dva putića, ona traje tačno 56 godine i ne može da se zamisli, s njom otvoram program suda, da se zamisli bez te pesme. Ja počnem da pevam neku drugu, pa kasnije, recimo, prvi blog završim sa pesmom Od Izvora. Oni dobacuju već iz sale, od izvora, oni misle ja neću je pevati. Ja kažem, šlag na tortu ide na kraju. I sad sam odlučio da počinjem sa tom pesmom, da mi ne dobacuje, a gde je Od Izvora? Mislim, to je čudo, stvarno pesma koliko traje. Narod me kroz tu pesmu zavoleo i glasao, izglasali su me za kraljicu. Ja nikad nisam ona koja tražim od voditelja da me najavljaju kao kraljicom. To ne volim, ne kaži, kako da vas najavim lepa, ali kraljica, znate šta, ja ne mogu sama da se kraljicam. Najavi me lepa Lukić, ja kad izađem, vidjet ću po aplauzu da li sam kraljica ili nisam. I kad ja to doživim, a ne najavim me kraljicom, onda ja shvatim da sam stvarno kraljica. Pominjate 56 godina trajanja, kako se traje? Traje se da budeš normalan, da budeš profesionalac. Ja za 56 godina nikad nisam zakasnila, a drugi su meni kasnili. Jao, to kad kažete profesionalac, kad kaže dođi u 9 kod mene, znači ako ne budem u 9, ubiće me. Znači ubiće me. A to je zapravo ona naučila od menadžera s kojima je radila. Kad kažu
u 9 u 9. Ko ne dođe, hvata taksi pa stiže u grad. To isto ne može da se nauči, to se rodi. Znači, kad radiš neki posao, moraš biti tačan i odgovoran. I ova dva koncerta velika, što u Domu sindikata 27. isto, a ovo je pre tog koncerta u Beogradu, tako da ja sam odgovorna i ranije imam tremu pozitivnu. Ja hoću da mi se funkcioniše kao sad, kad se uradi s orkestrom, nigde ne smije da zaškripi. Imam tremu da li je ne pogreši orkestar, da ne ubrza pesmu, da ne uspori pesmu, da nešto grešno osvira, onda se ja tresem, a narod očekuje od mene da budem odgovorna. I zato ja kad izađem i sve počne lepo, ja se onda opustim, nigde treme nema. Mora da ima čovek, ako je odgovoran, da ima neku tremu, ali pozitivno, da se to ne odrazi na glas, da drhti glas, nego samo ja osjećam da moje srce drhti. Pripreme su stvarno teške. Sviraće sa mnom vaš poznati orkestar iz Niša, Koloseum, koji je vrlo ozbiljan, koji pristupa radu, spremio je vrlo ozbiljno, spremili smo to vrlo ozbiljno, sve pesme svih pevača i gostiju koji će biti, tako da će to biti maksimalno profesionalno, čućete. Da li izbor pesama i uopšte, pored načina pevanja, ima veze sa trajanjem? Pa ima veze. Pesme koje ti ostaje u narodu, ja sam sve te pesme birala, samo je pesma od izbora dva putića izabrala mene, jer ja nisam bila u situaciji, bila sam nepoznata da kažem, kompozitor, imašte li još neku pesmu da mi pokažete? Ja znam, što su mi dali, ja strosam se i noge i ruke. Znaš, Petar Tanas je čuveni kompozitor, on je 25 godina pisao samo za mene, i on šta mi je ponudio, ja sam to snimila i pun pogodak. Imala sam sreću, ali imala sam i to, i dan danas imam. Ja sam pevala uvek lagano, nikad nisam neke žile imala po vratu i da pravim grimase, da izvučem to. I danas danje pevam tako, i ako imam godine, pevam iste tonalitete od 64. pa novam. I u stanju sam sad da vam zapevam ovde, zato što lagano pevam. Nema muke, ona kaže, a nemoj sad, ne mogu sad, te nisam spavao, te pijem jaje, se da jaje peva, ceo svet mi na kugli peva. Ako nemaš glasa, jaje ne pomaže ništa. Pa ne bi trajala ovoliko godina. Ja ne znam koliko traješ, tako da ta prizemnost njena je zapravo i drži, i to pevanje koje je specifično, i gde ona daje, recimo u ovoj pesmi koju sam ja radio prošle godine, Boginju, ona je dala malo sebe, ja sam komponovao to na svoj način, ona je to dala malo sebe, je više unela, i tako da je bilo interesantno to za njen glas, za njenu boju glasa, ophođenje, onako opšte uzev u pesmi, tekst i melodija. Kako pamtite Niš? Dolazili ste u Niš? Pa pamtim ga, fino ga pamtim, zato što je niška publika mnogo dobra i zahvalna, i oni su vole pesmu Veseo narod, i pronašla sam pesme malo i življe, ali moje hitove sve moram da otpeo, ali pronašla sam neke pesme koje možda ne mogu da postignem ako dođem sa pet pevača, tu se peva 4-5 pesme. Znači, moram one, samo one prve, i to je sve, znači ne mogu da proširim repertoar, jer nema se vremena, peva se po 4 pesme. Sad ovde imam, ja sam dosta stavila na program, i to je jako mnogo traje više nego sat i po kako traže organizatori. Ali to je malo, ja ću sigurno pevati 2 sata, ako ne i više. Mislim da neće da dosadim narodu, ako se skrati nešto, ću ga, ja bila, ali kratko je pevala. Imam 3 gosta u Nišu, oni će pevati manje, ali neću da i najavim, sad bit će iznenađenje. U Beogradu imam 7 gostiju, prvoklasni, velika imena, ali nikog ne najavljujem, ali izlaze bombe. Oni koji pripadaju uz mene i koje ja mnogo volim i cenim, i znam da dobro pevaju,
Ima tu razno raznih gostiju, neću ništa da pričam, i za ovde i za tamo. Samo znam da ću biti srećna što pevam Nišlijama. Volim da me jug pamti, da se odužim, jednostavno da se odužim toj publici koja me isto glasa i bodri. Eto, to mi je bila želja da više pesama otpevam, da ne dođem sa 4 pesme. Vjerovatno ću ja nekad možda i u Čairu gostovati sa nekim pevačima, pa manje pesama pevam, ali to je samo gostovanje. A ovo je velika odgovornost da se spremi sa orkestrom i da ništa nigde ne zaškripi, a ja da pevam mogu, mene će da zabole pre noge, nego da me tu nešto zabole i da ne mogu da pevam. Ja ću biti na Niškoj sceni u tvrđavi i voditelj i pevač. Biću na bini, na visokoj stolici, stočiš, gde će narod da me gleda svi 2 sata na bini. Kako ja, kad otpevam, ja tu sednem i sa publikom normalno, gledaju me u oči i najavljujem svog gosta. Kad on završi, ja između njih otpevam opet 2 pesme, pa oni 2 izađu, pa opet ja otpevam 2 pesme, pa sve tako ide. I na kraju izađem završeni blok. To je, i na kraju izlazimo svi, pozdravimo publiku i to. A kada pogledate unazad, postoji li nešto što niste do sada uradili u svojoj karijeri? A šta ću, više nisam đavo da mi je malo. Ja sam uradila, nema više daje, znači morala bi samo da budem neka dupla lepa. Ne bi ništa više bila veća nego što jesam, ali kako ja mogu da kažem da sam nesrećna, ja sam presrećna. Kažem, mene se samo jedna želja što znaju Vrapci nije ispunila, šta će, i to je za ljude. Šta ćemo? Ali ja sam osjetivija na malu decu nego čini mi se onaj što ga rodio. Toliko sam ja emotivna i želim da bude svako srećan i da ima decu i da ima unučiće. Sve sam pokušala, nije moglo, ali zato mi je sve drugo dao. Pa sad, možda je mislio da ću da imam dete, da rodim, ili čerku ili sina, pa da mu sve dam, pa da bude bezobrazno. Jer deci kad sve daš, onda one slabo slušaju roditelji. Tako, ali nek su svakome živi i zdravi, ali mi idemo dalje, a ne mogu da kažem da mi nije Bog sve dao, ali od Boga mi je postavljen glas i talenat i sve. Nisam ja sanjala da ću postanem ovo što sam postala, ali sam srećna što trajem. Imate li u muzičkom smislu naslednika danas? Vidite li negde u nekome? Pa vidite li vi? Ja ne, zato vas i pitam. Pa znam, treba prvo vi da vidite. Ja ne vidim. Ja ne vidim, a volela bi da me neko nasledi, kad neću ja živim 300 godina. Znači, svi ćemo imati svoj neki vek, možda mi je određeno da budem dugovečna, pošto mi je majka dugo živjela, ali sve ima svoje. Gde greše mladi pevači danas? Nekako imam utisak da bljesnu za trenutak, pa ih onda neko vreme nema. Kod vas i u vašoj generaciji i možda nekih mlađih od vas, a opet pevača koji imaju svoje karijere, nije bilo toga. Da li je to do kompozitora, do tekstopisaca ili do samih pevača? Pa mislim da je do pevača. Mora da pevač izabere dobru pesmu, ali ne mogu ni ja da tvrdim da će sa pesma da prođe. Uglavnom su prolazile. Tako da se svima sviđala moja boja glasa i to sve, to drugi kaže. Ja nikad to ne volim zbog mojih kolega koje ja cenim, da govorim ja pa ja. A oni sami kažu lepa ti si pa mi. Ja kažem pa što, vi ste izvrsni pevači, ja to nikad neću da kažem. Ja sam ja pa ja, a vi niste. I vi ste dobri pevači. Svaka ptičica svojim glasom peva. Ali ima nekako peva mekanije, da se više sviđa publici, kaže, ima gradacije u pticama, ima gradacije u kolemi, nije isto Fiće i Mercedes, nije isto Svraka i Slavuj. Znači, peva i Vrana, i Vrabac, i svi pevaju, a svako traži Slavuja. Ne kažem da sam jedina Slavuj, ali svesna sam da dobro pevam. E sad, treba da trajem, treba narod da me voli.
a mene narod voli. I taj narod će doći 12. septembra na letnju pozornicu u Tvrđavi i ispuniti svako mesto do poslednjeg i uživati sa vama. Oni kažu, sat i po, vi kažete, ipak će trajati duže. Duže će trajati, neću ja to da skratim, neću ja da razočaram publiku, to će da se uvere 12. Neću ništa da pričam unapred, ali mogu slobodno da pričam, da kažem, pa ja lažljivice, šta ste rekli, mi smo to slušali na Belami, a ništa od toga. Neka mi slobodno veruju. I svako ko želi da nešto pita, da se slika sa mnom, nikoga neću da odbijem. Ja ne znam da sam kako umorna, ja zato moram biti nasmejena i odmorna, jer ja od naroda živim. I bit će moj, izvinjam se, mene skoro CD Jugoton kuća izdao i oni će da budu tu, da prodaju te CD-e. Ima je veliki pano moj. To sam snimila 85. i moja slika iz 85. da vide kako sam zračila tada u tim godinama. Možda će da se pitaju što ja još uvijek pevam. Pa ja nema šta da radim. Ja u četiri zida, kad bi me neko zabranio da pevam, ja volim da radim moj posao, zašto sam uspešna u tome. Kad bi me zabranio samo mjesec dana, da ostala je, pa povuci se. Ja mislim da mjesec dana bi završila svoj život. Zato što bi me to ubilo da ja više nisam to ništa, ne daju mi da pevam. Znači, ja bi uvenula. Ovako oni me pod mlađoj drži. Ja sad imam u domu sindikata koncert, a bio je u Kraljevu. Kraljevo peva za Lepo Lukić. Znači, oni su mene poklonili veče i to je bilo na RTS-u i to je buknulo mene da se zvao Niš, dom sindikata. 22. pevam u Osijeku, sve to. Hoćete u naš grad, hoćete u naš grad. I jedna serija ti su mičnih koncerata. To je meni zadovoljstvo. Ja znam da mogu da to odradim, zato što znam da je još uvek glas je ostao isti. A da ja sad tu nešto dođem sa četiri štapa da bauljam dole po podu, pa kao ću pevam. To neću da dozvolim tako. Imam i ja ogledao, vidim još uvijek vizualno da sam za scenu. Imam dobru genetiku i tako. Ne kažem ja sad da pričam to da sam ja najlepša žena na svetu. Ne, ali narod me voli. Voli moj osmeh, voli moj duh. Ja sam, bar kažu tako, i zovem me najviše zbog toga da nešto ispričam, neki vic i da nasmijem i tako sam ušla u vene narodu i možda će biti i nešto veselo da malo nasmijem publiku, jer dosadno je samo da staneš i samo pevaš dva sata. Znači, moraš šaroliko da bude, ali ja sam to sve osmislila. Jedva čekam 12. Ajmo da pozovemo sada za kraj ove naše priče. Mnogo ima toga što nismo rekli, ali i nećemo baš sve pričati. Da pozovemo Nišlije i ljude koji žive u blizini Niša. Kako da ih pozovemo za taj 12. da dođu na letnju pozornicu? Ja ih pozivam da dođu zato što, kažem, završni koncert koji solističke koncerte više neću držati, ali ću i dalje pevati. Zašto da nemaju tu uspomenu da sam došla od srca i s ljubavlju da pevam Nišlijama, jer volim uopšte pesme sa juga. Možda ću zapevati Sibir, Sibir cveće, Sibir cveće, mavi i zeleno. Malo življe pesme ću spremiti za jug, jer oni vole te pesme.